Tato, šta kažeš, skanjam ovo, a? Napokon posle 40 godine. Ovdje je deda stalno vikao kako nećemo pobegnemo, ovdje smo svi bežali od ovoga kad trebalo se sjećati. Jablanove smo sadili sve 16 godina. Evo koliki koren još ostao. Može bagirati. A svrdlom smo vrdeli, ono. Kopaj ga pa onda. Dve godine nije satrulio. Da, neće. Koliko je puta, 20 puta je spustio ono svrdlo i viš koliko je otišao. Kompresorska stanica. A? Kompresorska stanica. Da. Ja da vidim vino jebati. Yeah! Jedno smo već pretočili, ovo je drugo, evo ga, završava se. Tako da, bit će vinca ove zime, ljudi! Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi video, dobrodošli u novi garaž build i kao što vidite već smo počeli sa radom. Već smo dosta toga uradili, ako se sjećate ovo je sve bilo ovako drva ovdje visoka i žbunje visoko. Ali to smo u posljednjih par dana tata i ja već poskidali. Bio je bager tu da pokupi ovdje to lišće, granje, sve to odneo. Vamo smo ovo očistili iza garaže sve. Zato što ovdje sada pravimo još jedan objekat. Nema ljudi, ja ostavim čovjeka na pola sata, vratim se i on već očistio pola. Pa šta radi ti evo? Ti završio i ovo? Ono je inače Mili. Najsrećniji. Pravimo garažu. Opa. Ma da. Fenomenalno. Mili, dođi vam. Aj kući. Sve ovo ide napolje. Sve do ovdje i ovdje. Ovdje ide zid. Tako da ćemo dobiti ovdje još metar i po dvorišta. To kamermane, da vide ljudi. Dijem, zašto te plaćam? Ide timelapse.
koji je kamerman bolji od tvog? Od cepke slobodno, dajem. Hoćeš ovo da rasipimo? Da. Hoćeš ovo da rasipimo? Samo ovaj sjeci jedan to i ovaj ogranak i ovaj sjeci. I evo ljudi, popalili smo dosta s one strane, što ste vidjeli sad u timelapsu. Ja ostalo još malo tu da se gori. Biće verovatno još ovih sitnica sad to da nabacamo, da očistimo lepo, ali uglavnom evo sad da vam ispričam šta se dešava sa garažom i zašto smo uopšte počeli da je radimo. Glavni razlog je taj što ja realno za nekih par meseci, Bože zdravlje, ću početi da radim i ja više neću biti u Srbiji toliko. Sad ću početi da radim kao pilot. E sada, imamo prijatelja jednog koji hoće da otvori svoj servis, da počne da radi sam i tražio je garažu i mi smo rekli imamo idealnu ponudu za tebe, tako da će on verovatno preći ovdje u garažu, a ja ću preći ovdje. To će zapravo biti jedna velika verovatno garaža sa 3 dizalice, sređena, beton, osvetljenje, alat, sve full. Mislimo da je vreme da se realno to sređuje jer maza je došla do samog kraja, sklopili smo je celu, ostali samo još motor da se ubaci. Ona garaža je super, ali imamo dosta stvari jer smo se skoro selili koje moramo da negde smestimo i da onda ćemo sve to da stavimo tamo, da slobodimo ovu veliku garažu i onda da lepo napravimo nama ovdje ovako kutak, znači 3 velike garaže sa 3 rolovrata i sa 3 dizalice, imaće vjerojatno i galeriju malu, odakle ću da gledam, to ću vam pokazati kasnije iznutra otprilike kako će da ide, ali sve u svemu to sve mora da bude gotovo do kraja godine, više manje, do januara, ali ajde u januaru će biti slave, Nova godina i ostalo, tako da, šta sad sljedeće radimo, danas, sutra, preksutra će doći bager da povadi sve ovo, sva ovo korenje, ovo drva u živu ogradu i kako se zove, i onda ćemo tu idealno betonski zid i onda će možda da dignemo halu i ići će, dakle, krov na ovoj visini, samo kako se zove, neće ići kao tamo na dole, nego će biti ravno, verovatno. Tako da ima mesta za dizalicu i da stavi onako, da se podigne auto, da može lepo da se podigne. I trebalo bi da ide do tamo, a da ćemo. Ovdje smo juče bukvalno kopali, znači, Boga oca, pa ti mina. Ovdje smo iskopali rupu od 1-2 metra. Tu će ići kompresori, verovatno, tako da ne bude buka u garaži, da ne zauzima mesta za džabe. Tako da ćemo tu jednu rupu smo napravili, ide kompresor, napravit ćemo samo merdevine do dole i to je to. Biće veća garaža nego ona tamo malo, zato što se ograda pomera još 1,5 metra tamo, ali objekat će biti još pola metra da bismo ostavili, da imamo iza objekta bukvalno prolaz gde možemo stavljamo stvari i tako to. Tako da više manje bi to trebalo bude to. Nema šta, sad ćemo i oni tamo deo, dakle da sređujemo, moramo onaj crep, onaj krov sa leve strane da skinemo, zato što je baš stari pašće i to ćemo isto da sredimo, da ogradimo lepo, da napravimo i tu jednu garažu za 1-2 auta, pa ćemo da vidimo polako. Ali uglavnom sljedeće nedelje se ovo betonira, tako da ćemo biće zanimljivo i mnogo sam uzbuljen iskreno što dolazi nova garaža, što dolazi dizalice i sve, zašto posao je baš ozbiljno i bit će to veoma lepo jedno iskustvo. A i upoznat ćete i dečka koji će da radi ovde, inače radi samo BMW i ima kockicu i hoće da pravi auto za drift, tako da će sljedeća sezona biti veoma zanimljiva, bukvalno možda će čak doći večeras pa ćemo se upoznati. I šta, idemo brate da radimo. Ljudi, počistili smo i ovo gore. Vamo smo par drva posekli. Vidite koliko je upao ovaj krov.
To ćemo sve da sklanjamo, da vidimo, ili ćemo ojačati za sada, a će svakako se to rušiti u jednom trenutku i to ide lepo da se napravi. A onda ćemo, kako se zove, i ovdje dobiti jedno ili dva garažna mesta i to, boga mi, baš fina. Gdje se završava plac, tu ide zid. Ovdje ćemo vidjeti još šta ćemo da radimo. Ovo ćemo ostaviti tek za kraj, znači kad završimo sve, onda ćemo tek početi ovo da radimo.